Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo, posle sjajne Redmi Note 13 serije stiglo je na kanal Galaxy A serija A35 5G i A55 5G. Ovo je pravi južnokorejski odgovor kineskim telefonima iz srednjeg ovog mid-range segmenta, pa sada ćemo da odradimo kratki unboxing ili ti otpakivanje i prve utiske. I pre nego što krenemo, želim da vas pozovem, sve vas koji se niste pretplatili, da se pretplatite, lupite like i ovi telefoni će biti od ponedeljka u prodaji. Znači, uz ove telefone prodat ću ih po nabavenoj ceni, dobijate na poklon od mene i po jednu ovu zaštitnu masku, dobit ćete i DNK u kutiji moj, tako isto pomožete rad moga kanala. Znači, A35 bit će po nabavenoj ceni 320 evra u prodaji od ponedeljka, ako vas zanima, tako pomožete isto rad moga kanala, A55 380 eura, tako da u nastavku videa uživajte u otpakivanju. Evo, kao što vidite, to su one male kutice kao od keksa, u njima ne očekujemo ništa. Evo, ovaj A35 je došao u vakumu, znači ima i foliju i one stikere ispod, A55 ima samo stikere. 828 jedan i drugi su, znači uzao sam malo jeftinije varijante, one skuplje varijante su 40 evra, skuplje jedan i drugi, tako da računajte, znači 826 je 320, ovaj A35, a ovaj 420, ne pitajte me gde, zato što ovo nije sponsorisana i plaćana recenzija, u Balkanskoj ulici možete da nađete ako vas zanima. Ili kod Sarpija od ponedeljka. Nemam Rambo nož kao moj prijatelj Samo Tehnika, imam ovu Chakiju, sada ćemo da otvorimo prvo A35, da vidimo prve utiske ili ti dojmove kako će da donese na mene ovaj A35 5G. Ja znam da će sad mnogi da kažu da sam postao Samsung sektaš, ali ja jednostavno sam samo Android sektaš i posle Redmi Note 13 serije zanima me baš kakav je odgovor južnokoreanaca na one sjajne kineske telefone i na Poco X6 Pro koji smo radili isto na ovom kanalu, isto možete pogledati u mojim recenzijama. Ajmo ovako da pogledamo kakav je Galaxy A35. Mogu odmah da vam kažem da je kutija mnogo kvalitetnija od onog A25. Ono je bilo jad i beda, kao onaj gori keks mogući, a ovo je već kao malo kvalitetni keks. Znači, ajde izađi. Ovde je vjerojatno kabić. Ova standardna kutica Samsungova, iglica za vađenje SIM-a. Naravno, kablić to nećemo ni da vadimo. Evo, neki papir, bukvalno kao toalet papir. I ovo je baš sramota, pa moglo je nešto bar lepše da bude, onako da ovde pišu specifikacije. Ajde, ako štede i na tim stvarima, alalim. Ajde da što manje to pocepamo, da onaj koga kupi od mene da ne kaže šta si ga obogaljio. Ajde da probamo, ne vredi. Morat ću ovo da pocepam nekako. Da stavim pauzu. Evo, uspeo sam da odlepim ovde sa strane i dobro je. Nisam ga obogaljio, ovo pakovanje. Mogu da vam kažem, na prvu, ovo je staklo. Ovo je izgleda staklo. To mi se baš sviđa. Kako ga zovu, island, ostrovo, sa tipkama. Evo, pogledajte sa strane. Nema nikakvog krckanja. Ajmo da upalimo, da vidimo da ovaj telefon ima života u sebi. Evo ga, dok se on pali, znači klasika, nema foliju, to je tužno, nema punjač, nema ništa, nema ni foliju, ali dobro, Sarp je kupio jednu silikonsku maskicu, to ćemo kasnije morati da koristimo, da nam ne bi ispao. Ovako, klasika, ima ovu foliju zaštitnu na frejmu, plastični je frejm. Mogu da vam kažem, nije ni cigla, veliki je telefon. Onako osjeća se, onako baš momački, muški. U ruci posle S23 koji ste imao u recenziju, pravi komad telefona. Evo, pogledajte, semafor, njihov dizajn. Evo, palio se. I, kao što vidite, ima ovu rupicu, punch hole,
u displeju konačno, da nemaju one dizajne ekrana iz 2018-19. godine. Hajmo da otpakujemo i A55. Pa ćemo da uđemo posle u sistem, da vidimo šta ima novo. Evo da skinem ove stikere, stavit ću pauzu. Malo pre mi se prekinulo snimanje, verovali ili ne, ja sam oduševljen. Ovdje mi se pojavilo, to jest kada sam snimao sa Samsung S23, pojavilo mi se ovdje da konektujem novi uređaj. Znači ovaj Samsung S23 koji snima recenziju je locirao A35 i odmah mi je ponudio da izvrši podešavanja. Ja sam kliknuo, on je odmah krenuo, samo sam ubacio podatke moje Wi-Fi mreže i evo, on je krenuo da priprema, da ne moram da se mučim ništa. Evo dok on to radi, ajmo da pogledamo i A55, dok A35 to radi. Evo kao što vidite i ovdje ista kutija, isto unutra je, imate iglicu za vađenje SIM-a, imate ovaj USB Type-C sa obe strane i ove bezvredne papire, klasika. Ajmo da skinemo i ovaj toalet papir, to jest nije baš toalet papir, malo je onako grublji, ne može da posuđi u WC-u, bukvalno nije ni zašto. Au, evo ga, evo pogledajte, A35, ovaj desno, malte nisto izgledaju ovako, kad bih vidio na stolu identični telefoni. Sad da stavim pauzu, ma traži mi podatke tamo. Evo, aluminium, to podraljamo, staklo, ima ovo ostrovo kako ga oni sad zovu, ovaj island, malo drugačiji dizajn, glatko je, ali kao što vidim i nije mamac zatiske prstiju. Evo, ovaj sam pipao malo pre, jeste da je glatko, ali ne ostaju otisci prstiju, vidjet ćemo sutra prekosutra. Ajmo da upalimo i njega da vidimo da ima života u njemu. Evo pogledajte koliko dugo sam držao prst. Evo, kao što vidite i ovo ima foliju na frejmu. Hladno je, ovako osjećaju u ruci, zato što baš se osjeća da je metal. Ovo je mnogo topliji, dobro sad si zagreo dok podešava sistem. Fiokica za SIM i odozgo. I na jednom i na drugom modelu. Evo kao što vidite, ovi bezeli se onako baš vide, upadaju u oči. Sad ću samo da uđem u sistem pa nastavljamo. Evo, nakon par minuta uspeo sam da podesim jedan i drugi dupli tap za paljenje i gašenje kod Samsunga. Po defaultu radi, znači nema podešavanja, CG ping, molim te reaguj i kod Kineza. Jedino što mi se ne sviđa, što nudi ove virtualne tapke dole, znači to moram ovdje da promenim, da idemo na navigacijske geste, idemo ovako da vidimo koji Android je došao i da vidimo šta je u samom telefonu. Evo, software information. Bravo, OneWay 6.1, Android 14, znači ni moj S23 koji je premium flagship iz prošle godine još nije dobio. Bravo Samsung, on je izbacio znači OneWay 6.1 i vjerovatno će imati i one pametne funkcije. Dobro, dobit će i ovaj moj uskoro, ali evo sad da pogledam na A55 da vidimo da li je isto, znači s pola ekrana, naravno sve radi kako treba, dupli tapovi, jedino što mi se ne sviđa, moram geste da podesim. Ajmo da vidimo da li je i ovaj isto na Androidu 14, verovatno da jeste. Software information, ok, ja. OneWay 6.1, bravo, Android 14. Da vidimo da li ima neko ažuriranje. Software update, ajde da vidimo da li ima. Šta kaže, ajde vidimo jedan i drugi. Znači on je ažuriran 1. februara 24. Ajde vidimo A35. Da vidimo šta kaže on o telefonu. Ajde vidimo da li on ima neko ažuriranje, neke ispravke softvera.
dušu im vadim. Pogledajte, znači A35, odme ima neko žurenje, verovatno nešto nije bilo dobro, pa će da se ispravi, ajde vidimo šta kaže. Evo, ne znam da li vidite, bacite pogled, vam ne čitam, 26 MB, znači ovo je neka kratka zakrpica. Inače, Samsung je rekao 4 Android nadogradnje, znači izašao je s Androidom 14, dobit će Android 18, imaće 5 godina sigurnosnih ažuriranja. U narednih par dana dušu mu vadim, Bože zdravlja, mislim da ću prvo da izbacim A35 u nedelju, odmah posle live-a, tako da, a uporedo ću da koristim ova dva telefona kao moje primarne telefone, to jest ne kao primarne, nosit ću ih zajedno, pa ću da ih koristim, jer snimit ću jedan video gdje ću porediti direktno ova dva telefona. Evo, kao pogledajte zanimljivost ovu. Nisam ništa podešao, sve je defaultno. Pogledajte belu boju na A35 i belu boju defaultno na A55. Pa vi mi recite u komentarima koja vam je boja lepša. Evo, meni, ja odmah mogu da vam kažem, evo, pojačat ćemo do kraja i jedan i drugi. Meni je nekako A35, onako bela, a ova bela je sa primesama neke, ne znam ja koje nijanse. Meni se to jednostavno ne sviđa, odmah mogu da vam kažem. Evo, nema laži, nema prevare. A ovako kad držite u ruci, oni su isti telefoni. Ja ne mogu da provalim, evo ovako. Jedino mogu da provalim po ovom aluminijumskom frame-u da je ovo A55. Ovako kad ih držim, veličina... Pa ne znam. Nemam s čime da izmerim. Ovo je, meni djeluje da je ovo isto. Ista je debljina i širina. Ravan display, frame, od nazad, možete reći u ruci, potpuno isti telefoni, vrlo lako možete da ih zamenite. Evo ovako, da vam pokažem još jednom tu boju, bela boja na jednom, bela boja na drugom. Ne znam, meni se više sviđa A35, valjda sam navikao na tu hladnu, belu boju. Da vas više ne davim. Ako vam se svidio ovaj video, lupite like, komentarišite, tako pomožete rad moga kanala, podelite ovaj video. I opet ponavljam, ako nekog zanimaju ovi telefoni da ih otkupi od mene, znači prodat ću ih po nabavnoj ceni, A35 320 evra, A55 380 evra i dobijate na poklon od mene ove zaštitne maskice koje koštaju po 5 evra i naravno dobijate garanciju radnje gdje sam kupio godinu dana, znači ja ću ih čuvati, maziti, paziti, garantujem da im se ništa neće desiti, a u svakom slučaju bacit ću ih na najteže moguće muke što se tiče benchmarka, odradit ćemo profesionalno kamere i sve kako treba, pa vidimo se u recenziji u nedelju, Bože zdravlja, pozdrav svima od Carpija.